Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Nauka, emisije produkcije Balkaninfo. Danas vam donosim jednu vrlo zanimljivu emisiju koja se tiče progresije života. Čuli ste verovatno za regresiju, to jest očitavanje naših prošlih života kako bismo razumeli naš sadašnji. Međutim, postoji i drugačiji smer. Očitavanje budućih života kako bismo takođe razumeli naš trenutni život. Zašto nam se nešto dešava? Kuda nam sve ovo vodi i šta možemo očekivati od naše budućnosti, kako kolektivne, tako i individualne. Zapravo, glavni smisao ove emisije je da objasnim smisao postojanja, misiju duše, cilj duše i viđenje Gospoda Boga Stvoritelja svega što jeste na ovaj naš život i na sve naše buduće živote i koja je zapravo njegova uloga u svemu ovome, znači koja je njegova pozicija, šta on zapravo želi od nas, da li je ovo njegova volja ili naša volja. Dakle, ima puno tih nekih tema, a centar će biti oko te jedne, to je zapravo dve priče, možda i više njih ubacim, iskustva budućih života. Ovako, znači ja vam donosim jednu priču, to je sad prvo jednu, postoje još jednu, do koje smo došli, to jest ja i ceo moj tim istraživača, naš tim, iz Udruženja za duhovni razvoj i edukaciju Cvet života. Znači, mi tu imamo neke ljude, zapravo ima nas dosta, ali u principu jedan od glavnih razloga zašto radimo to što radimo jeste da istražujemo duhovne svetove i da razumemo zakonitosti koje stoje iza njih. Znači, bavimo se to nekom kvantnom duhovnošću i ne imamo neka sad suzdržavanja što se tiče religije, vere, dogme, bilo čega. Jednostavno, pokušavamo da vidimo šta to daje rezultate, do čega možemo doći, kako to može da primenimo. Pa ono što se pokaže interesantnim, nenužno istinitim, ja to vama donosim. Tako da donosim ovdje jednu priču koja nije nužno istinita, ona je naše iskustvo koja donosi vrlo zanimljivu priču iza svega toga, koja nam može dati malo bolji i dublji uvid u ovaj život i u budući život i prošle živote, ali ne tako da je to nešto što vi sad nužno trebate da prihvatite, već jednostavno kao neka mogućnost. Jer kao što rekao, ja se bavim nekim istraživanjem koje je jednostavno kao neka vrsta duhovne nauke, to je metafizika, koja je takva kakva jeste, trenutno nesavršena, ali vremenom bit će svega, sve bolje i bolje. Znači, za ovo sledeće istraživanje o kojem ću vam govoriti, koristili smo jednog jasnovica, ajde nazovemo to tako. Jasnoviđenje je duhovna sposobnost koja se javlja kod ljudi koji imaju preko 50% otvoren DNK. Znači, otprilike prosečan čovek ima 96% zatvoren njegov fizički DNK, a potom i duhovni DNK, što mu onemogućava konekciju sa njegovim višim energetskim telima, svešću, podsvešću, nadsvešću, nesvešću, nad dušom, nad svesti, dok kako ljudi rade duhovno na sebi, a neki to imaju samo i rođenjem, jer su slučajno se rodili u porodici kojima već oslobođen DNK, ili da kažem zaštićen DNK, ili nedotaknut DNK od tamnih sila koje su manipulisane našim DNK sposobnostima, mogu pristupiti vizijama duhovnih svetova, videti ih, čuti, delovati na njih, na bilo koji način ih očitavati. E, to mi upravo radimo, znači pokušavamo da otvorimo ljudima te sposobnosti, što mogu da kažem sasvim uspešno radimo, i da na osnovu zajedničkog sagledavanja iz više ugla dođemo do neke istine. Taj jedan jasnovidac ima otvorenost DNK otprilike nekih 55% i može da vidi duhovne svetove skoro kao što mi možemo vidjeti ovaj svet. Iskoristio sam takvog pojedinca da uradim regresiju sa njime. Zato što je otvoreni DNK, čovek koji radi regresiju ili progresiju, taj svet doživljava ličnije, osjećajnije, življe, boje su jače, osjećaji su intenzivniji, osjećanja su jača. Bukvalno kao da se nalazite u potpunosti u tom svetu. Znači, taj pojedinac, otprilike 80% doživljava duhovne svetove kao što mi doživljamo u materijalni. Što znači, ako ode tamo dodirne, osjetit će dodir. Ako ga nešto pogodi, osjetit će bol. Ako osjeti emociju, osjetit će podjednaku emociju. S obzirom da se radi o nehipnotičkoj regresiji, on je u potpunosti svestan. Znači, u potpunosti stoji ovde otvorenih očiju, zatvorenih očiju, može da ustane, može da prošeta, samo je u sniženim moždanim talasima, u dubokom smirenju, ali u istom trenutku očitava i duhovne svetove i ovaj svet. Znači, ima dualno postojanje. To je zapravo
postojanje na višim intenzitetima. To je multidimenzionalnost postojanja, gde čovek, znači, podjednako biva svestan života u materijalnom svetu i u duhovnom svetu. A mi imamo nekoliko stepenica duhovnih svetova. Što dovodi do toga da je čovek više svesti, svestan ili barem na neki način povezan sa nivoima dešavanja koje se dešavaju na drugim energetskim nivoima i u prošlosti, i u budućnosti, i u sadašnjosti. Znači, čovek je višeg nivoa, visokog nivoa svesti. U istom momentu na neki način percipira ili doživljava više paralelnih i dimenzija i nivoa postojanja i tako dalje. Kvantna fizika to objašnjava kroz postojanje dimenzije, kako oni utiču jedna na druge. Sad ne bi ulazio, to bit će neka posebna emisija o kvantnoj duhovnosti, kvantnoj fizici, ali hoću vam reći da je to prihvaćeno kao, kao nešto opšte znano u kvantnoj fizici. Polako će to ući tek u sve pore društva kako vreme prolazi. I sa takvim pojedincom ja sam ušao u regresiju, to zapravo progresiju. Pitanje je bilo, naravno, sa idejom da se to ostvari. Ajde pokaži nam, znači, gospode Bože stvoritelju svega što jeste, znači, očitavamo iz, to se zove akaša zapis, iz morfogenetskog polja, iz polja nulte tačke. Koja ta situacija događa u okolnosti sada najbitnija za našeg ovde jasnovica medijuma, da bismo mi razumeli gde se nalazimo, kuda idemo, koja je naša svrha i misija. Znači, to je bilo glavno pitanje i ja sam njega klasično uveo kroz spuštanje moždanih talasa, znači kroz neku vrstu hipnoze, ali on je ostao u potpunosti svestan. I dolazimo do sledeće scene. On postoji dalje kao on, ali u duhovnom nivou. Znači, on sebe vidi kao, nazovite to, duha. I gledamo mi kao dva, nazovite, posmatrača, u pustinju neku trku motorima. To su neki futuristički motori, delimično lete, delimično dodiruju zemlju. Sad, ja sam takođe nekim svojim mogućnostima, takođe se prikačio na to isto, te delimično mogu da vidim što je on vidio, ali ja nemam toliko otvoren DNK, tako da je moje vidje mutan. Znači, kao da sam onako baš pripit, vidim sve zamućeno. Ali on vidi tu u detaljima i on sad to objašnjava, su tu sad neke trke, u budućnosti ne možemo da odredimo, nemamo s kime da pričamo, recimo nekih stotinak do 150 godina u budućnosti. I on percipira jednog od tih učesnika u toj trci kao, da kažemo, njegovu buduću inkarnaciju ili deo neke njegove duše, svesti, koje će učestvovati u toj nekoj budućoj inkarnaciji. Nismo u potpunosti razumeli tu suštinu, ali taj neki pojedinac ima veze sa njime. Da li mu je rod, ne znamo, možda je njegova buduća inkarnacija, možda je deo njegove svesti inkarniran. I oni tu sad slave tamo nešto, nekoj kao pustinji, znači tu neku pobedu ili šta god, i vide sa neba kako pada jedan objekat. I on pada. Sad, daleko je od njih, oni to i dalje nisu u mogućnosti do toga, ali poent u tome da taj njegov deo svesti u budućnosti ili njegova buduća inkarnacija ima duhovne sposobnosti da na duhovnom nivou vidi, kao što on u sadašnjem životu može, da vidi šta se zapravo dešava. I on transferuje svoju svest na energetskim nivoima na mesto pada te letavice. I kako on to uradio, tako se i mi kao posmatrači pomeramo i vidimo sad tu neku letalicu uništenu, ne znam, 50-100 metara veliku, pala je i uništi se. Znači, govorimo o nekom vanzemaljskom brodu, što smo ubrzo postali svesni. Naravno, tu su sad verovatno svi poginuli, šta se dešava, nije ni bitno, ali mi kao duhovna bića u tom momentu, znači, gledamo to sa višeg nivoa postojanja, sa višeg densiteta, takođe u tome učestvuje i svest tog našeg medijuma, koji u istom periodu to jasno vidi iz njegove tadašnje sadašnjosti, takođe sa viših nivoa. I mi na duhovnom nivou potom može da vidimo ono što bi sad ljudi nazvali duhovima. Znači, vidimo energetska tela, ajde nazovemo tu preminulih ili onesvešćenih ili šta god. I sad radi se o nekim bićima humanoidnim, ajde kažemo po našim oblika su ružni, humanoidni su, ali nisu čovek, nisu reptili, znači, nalikuju čoveku, ali su nešto drugo, nisu čovek, znači kao mešavina nekih rasa, ne znam kako sad to ni da opišemo. U svakom slučaju, ajde kažemo, najviše podsjećaju na čoveka, ali imaju i neke životinske karakteristike. I mi dolazimo tu do tog čoveka, jednog glavnog koga mi vidimo, on nama prilazi na duhovnom nivou i mi se predstavljamo ko smo, šta smo, bukvalno mu kažemo o čemu se radi i želimo da ga pitamo šta se dešava. On kaže da je on pogođen, oboren u nekom vojnom sukobu,
jer se radi o nekom ratu. Kakvom ratu? Kaže da je već dugo, čak i stotinama godinama, aktuelan galaktički sukob tamnih i svetlih civilizacija. Znači, nema samo reptili ili nebitno humanoidi, ili ovako, znači, jednostavno to su koalicije, nazovemo to tako. S jedne strane, da, glavni su ti što ih mi prepoznajemo kao reptiliodne civilizacije, ali ima sa njima i humanoida, ima i insektoida, ima i ovih i onih. Znači, široka koalicija bića koja, da kažemo, pripadaju tami. Šta to znači? Pa to su, jednostavno, tama, to su zapravo bića koja svoju ličnu dobrobit stavljaju iznad dobrobiti kolektiva. Znači, sve što rade, rade za svoj sebični interes, za sebe, ne obazirajući se na posljedice. Dok svetlost predstavlja tip civilizacije koji rade za dobrobit svih, to jest svoje lično dobro gledaju tako da bude u skladu sa dobrobiti svih. Kako on sad nam objašnjava, to u principu i mi znamo, znači, postoje viši denziteti, bići postojanja i taj rad se vodi na mnogim nivoima. Znači, počevši od trećeg, u tom momentu kaže da je Zemlja i dalje, ajde da kažemo, na trećem nivou, denzitetu. Šta je bio denzitet, za one koji ne znaju, mogu pogledati moju emisiju, dimenzije i denziteti, razumeti malo to bolje. Znači, to su slojevi, vibracijski slojevi. Znači, ova treća dimenzija, mi to zovemo denziteti u metafizici, je najgušća realnost. Znači, čista materija, gde sve zapravo je materijalno. Znači, zakoni su materijalni, duh jako slabo utiče na materiju, vrlo teško, dok na višim denzitetima sve više sadejstvo duha i materije. Do, recimo, nekog osmog denziteta, gde već postoji samo duh, gde je duh preovladajući u odnosu na materiju. Do nekog sedmog, materija je glavni, i do nekog sedmog denziteta mi imamo ono što nazivamo galaktičkim putovanjima, ratovima, Star Wars i ti fazoni, znači, gde jednostavno imate civilizacije sa vanzemaljskim rodima koje putuju. Od osmog, pa pogotovo od devetog denziteta, ono što mi smo mi kao ljudi nazvali anđelske civilizacije, gde je glavno dešavanje, zapravo fokusirano na duhovne realnosti, tu već duh kreira materiju i nije više potrebna nikakva tehnologija, nisu potrebni vanzemaljski brodovi, sve se dešava instant kretanjem duha kroz dimenzije, denzitete, postojanje i tako dalje. Znači, do osmog denziteta tehnologija, od osmog do dvanestog duh. On predstavlja civilizaciju sa, kako kaže, sa zvezdanog sistema Oriona i predstavlja biće petog denziteta. Kad ga pitamo kog denziteta su njegovi neprijatelji, kaže isto su na petom denzitetu gde je on, znači neka reptilijodna civilizacija, sem što su u ovom konfliktu obe civilizacije spustile svoj vibracijski opseg na treći nivo, sa petog na treći, kako bi postigli bolje rezultate u borbi. Ja ga sad pitam kako je to moguće. On kaže da svaka civilizacija ima mogućnost da se vibracijski spusti na niže nivoje. Tako da je njegova tehnologija petog nivoa takva da oni mogu postojati u petom denzitetu, znači na petom sloju postojanja, spustiti se vibracijski na četvrti i čak na treći. I u određenim akcijama oni se spuštaju na treći nivo i u toj situaciji oni su bili, nazovite to, oboreni. Konkretno, i oni i njihovi protivnici su spustili na treći nivo, jer kako on kaže, na trećem nivou je moguće potpuno uništenje. Znači, treći nivo jeste nivo materijalnog sukoba, gde dolazi do totalnog uništenja, smrti. Znači, i oni i više ta civilizacija su po nekoj borbenoj tehnici, ne znamo kako god njihovoj taktici, spustili se i borili se na trećem nivou gde su oni bili pobeđeni. Zašto je to tako, mi smo pitali. Oni kaže ovako, borba se vodi na materijalnom planu. Kao da svi, zapravo, onda sad njemu to objašnjamo o medijumu, a on meni to objašnja u njegovim rečima. Kao da silaze svi sa viših denziteta ka materijalom, pa se tu obračunavaju. Spuštaju svoju vibraciju na 3D kako bi mogli da se unište. Mogu da budu uništeni na višim denzitetima, ali u tom nekom smislu, pre svega operiraju na materijalnim nivoima. Operacije se izvode na svim nivoima, pa i na trećem denzitetu, pa su sada trenutno oboreni dok su bili tu. U višem denzitetu ne postoji uništenje kao u materijalnom nivou. Oni mogu da menjaju denzitete sa trećeg, četvrtog i petog, ali ne mogu ići više od toga. I onda sad mi pitamo dalje, pa na kom nivou su njihovi neprijatelji. On kaže,
neprijatelj idu do 7. denziteta, a na pozitivnoj strani ima i do 9. denziteta. I sad ja pitam kako je to prednost delovanja višeg denziteta u odnosu na niže. On kaže to da je ciklus. Kada se uništiš na nižem denzitetu, umireš i opet ideš na viši denzitet. Što znači? Mi umremo na trećem nivou, duša se diže u energetski nivoa i sve zavisnosti kog ste nivoa svesti, na tom nivou se vraćate. Znači, recimo, ja sam sad pojedinac 7. nivoa svesti, na primjer, kad umrem, znači moja nadduša, pod uslovom da ne upadnem neku od ovih matrix zamki, rodit ću se na 7. denzitetu. Ako je čovjek na trećem, ostaje na trećem. Ako je na četvrtom, takođe ostaje na trećem, jer smo mi trenutno na prelazu trećeg i četvrtog denziteta svesti i generalno vibracijskog opsega cijele ove civilizacije. Potom se dešavaju uništenja na trećem nivou. Kada se nakupi previše lošeg u svemiru, tada niži denziteti rastu. Znači, kada tama raste, koliko smo mi razumeli, više biće se rađa u nižim nivoima svesti. Potom, ako ne dođe do evolucije svesti na nižim nivoima svesti, da se ti pojedinci civilizacije ne uzdignu na više, dešavaju se pročišćenja, uništenja kao prirodne katastrofe, ratove. Znači, nazovite to božanski sinhroniciteti, koje uništavaju čitave te civilizacije, planete, šta god, gde bića opet idu na više nivoje. U višim nivoima ne može da se desi takvo uništenje, već samo padaju niže. Šta to znači? Znači, kako zlo raste u univerzumu, logično svest opada. Onda veliki broj bića dolazi u ove niže denzitete, znači ove niske planete, kao što je planeta Zemlja. Tu se naravno potom kupi i dalje zla, ili se transformiš u nešto pozitivno, sad sve zavisi, jer pod tolikim pritiskom tame svest evoluira. Znači, sad smo svi nabijeni ovde i to ključa na sve strane, zlo, tama, pritisci negativa i sad veliki broj pojedinaca duhovno raste. I on uzdiže svoju svest, iako je u ovom trećem nivou, na četvrti, peti, šesti i tako dalje. Iako se prebaci taj neki nivo neophodan za ovu civilizaciju da evoluira na više nivoe, kako bi se održao balans u univerzumu, civilizacija nastavi da se napreduje. Ako ne, onda se dešava pod svim tim pritiskom zla, niže svesti, jer je niža svest i zlo i tama programirana na samouništenje. Ona stalno, konstantno ide dalje od izvora. Odlači se od suštine, odlači se od Boga i jednostavno gubi koheziju, povezano sa sinhronicitetima, sa delovanjima, sa božanskim planom i kao takvi ulaze u kolaps. Jer jednostavno niko ne može operirati po svojoj volji. Mi ne razumemo složenost ovog multiverzuma i kako funkcioniše. I ako mi idemo previše da operiramo iz naše niže svesti, vodimo do totalnog kolapsa, uništenja na svesti, i onda to dovodi logično do ratova, gladi, bedi, kataklizme, propasti, u bilo kom nivou, na bilo koji način. Kada umremo, sve te duše, sad sve zavisi na kom nivou se nalaze, idu na gore. I tako se dolazi do pročišćenja i vraćanja balansa u kreaciju. Hteli mi ili ne hteli. I ja sad pitam, naravno, da li takvo uništenje može da se desi zemlji uskoro? Kaže da još nema toliko zla, da je zemlja još nije u fazi uništenja. Zemlja, kaže, može dobiti bitku na višim denzitetima, te ne mora se desi uništavanje. Ali ide se ka tome polako. Međutim, zemlja ima predispozicije da do poslednjeg trenutka budu tami, a da u poslednjem trenutku reši svoju bitku na višim sferama. U čemu se zapravo tu radi. Znači, stvar je u tome da, to ćemo kasnije objasniti ovde, znači jer je on to rekao, znači, na planeti Zemlji moguća je visoka evolucija svesti u jednom životu. Znači, recimo, ja sam rođen ovde na trećem nivou svesti, svojim duhovnim naporom mogu da u jednom životu dođem 12. nivo svesti, to je do potpunog prosvetljenja. Mogu razviti apsolutne moći i sposobnosti da postanem biće potpune moći koje žive na planeti Zemlji. To svaki pojedinac. Dok, kao što ćete vidjeti kasnije, to nije moguće u višim nivoima svesti. Jednostavno, takva igra. Stoga, bića dolaze ovde, u mogućnosti su da pod velikim pritiskom te skoba životnih, planetarnih, porodičnih, ovakvih, onakvih, evoluiraju jako brzo i jako mnogo. Te sa pozicije Zemlje, koja izgleda realnost, odakle sva energija izvire i idu više denzitete, to je smatrani nivo energetskih hrani i napaja više nivoja postojanja, jer se energija vezuje za materiju, a materija je ipak ovde, na neki način
Materije generiše energiju. Kretanje materije kroz univerzum, kroz sve postojanje generiše energiju koja se potom manifestuje na više duhovne nivoe. Jer svaki duhovni nivo je vezan za materiju. Znači on postoji zato što postoji negde neka planeta, Saturn, Mars, Alfa Centauri, koje god, u materijalnom smislu, i izlači energiju iz etrise postojanja, svojim kretanjem, postojanjem, obitovanjem, kako god, generiše energiju i transformiše u više nivoje svesti. Te oni pojedinci koji su na trećem nivou svesti mogu dobiti direktno ogromne količine te energije i mogu uticati na transformaciju duhovnih nivoa. Stoga na planeti se rađaju bića u nadi da će doći do te pozicije, moći, znanja, svesti, da upotrebi tu količinu energije i transformiše ne samo treći nivo, nego sve ostale nivoe. Sad on kaže, kažem, da se to misli na sve zemljene, on kaže ne, misli na ljude visoke svesti koji svoju svest uzdižu na najviše nivoe i tu deluju na niže svesti te ih mogu uništiti. Šta to znači u prevodu? To znači da čovek, kada razvija svoju svest, razvija svoje energetska tela. Ako vi evoluirate u svesti, recimo, sa petog na šesti, na sedmi, na osmi, tako dalje, na svakom nivou svesti koji se desi, znači ako ste vi u fizičkom nivou postojanja, vama se razvija određeno energetsko telo koje uporedo sa fizičkim nivoem postojanja postoji i na višim intenzitetima. Šta to znači? Recimo, ja sam pojedinac s trećeg nivoa svesti. Ja sam vezan samo za planetu Zemlju, samo za ovo iskustvo, samo za sve, za materiju, za nagone, za želje, za fizikalnost i samo mogu da utičem na nju. Međutim, kako je evoluiram recimo na četvrti nivo svesti, meni se razvija um. Na četvrtom nivou svesti pojedinci svojim umom mogu da utiču na druge ljude. Manipulacije, da nešto kupe, da nešto urade, da ih zavole. Mogu svojom vizualizacijom polako početi da utiču na tuđe misli, na tuđe želje. Znači mentalni nivo. Razvije se bukvalno njihovo mentalno telo, koje izgleda kao vi, koji postoji u svetu mentala. Neću sad objašnjavati mentalni svet, šta je, kako je. Ali idemo dalje. Čovek, recimo, koji je jako stabilan, svestan, koji je recimo na peti nivou postojanja, na primer, koji počinje da upoznaje zakone duhovnosti, razvija astralno telo. Astralno telo obitava na astralnom nivou. U astralnom telu nalazi se naša podsvest, koja je zapravo svest astralnog nivoa. Znači, naša podsvest ima svoje postojanje ovako, koje postoji na astralnom nivou i utiče na astralni nivo. Što znači, duhovno svestan pojedinac može svojim emocijama, željom, podsvešću, namerom uticati na energetske svetove astrala. Iz tog sveta može parazitirati druge ili slati im lepe vibracije, ljubav, sreću i tako dalje. A to je tek peti nivo svesti, ima ih 12. Negde od 8. 9. nivoa svesti razvija se na duša. Taj pojedinac, znači da ćemo preskočiti eterično, astralno, mentalno, kauzalno, duhovno, satočno telo, znači ima tu, ima neka biopolja, ima sad tu 7-8 tih nekih duhovnih tela, ne bi sad ulazim šta se dešava na kom nivou, bi bukvalno trebalo 6 sati sve to dovesti. Kako koji svet izgleda, na kom svetu ko bi tamo, koji su zakoni tih nivoa, jako interesantno, ali to je neko već ozbiljno znanje, koje recimo učim na nekim svojim kursima koji su jako visokog nivoa. Ali, doću polako i do toga. Sada želim da vam objasnim da na višim nivoima svesti pojedinac razvija svoje, u religijama zove se recimo samo svetleće telo, ili božanska monada, ili više ja. To je bukvalno vaša anđelska forma. I vi u istom momentu počinjete postojati i na fizičkom nivou, a vaša naduša postoji kao potpuno autonomno, slobodno, moćno biće na 8. 9. denzitetu, 10. nije ni bitno. Kao takvo, on ima moć, recimo, 9. nivoa svesti. I kao takvo, on je kao neko anđelsko biće koje stoji i gleda vanzemaljski brod ispod vas, ovako dole, i može uzmeti nebitno božansku silu, neću sad ne govoriti šta i kako, i bukvalno uništi taj vanzemaljski brod. Kao što vanzemaljci sa 5. denziteta mogu nas da zrače i da nas ubijaju veštačkom inteligencijom, talasima, energijama, da nam usađuju tehnologijom u um, misli, emocije, nagone, što u principu rade. Što je u principu Matrix. Ne zovite tehnologija vanzemaljskih svetova. I u čemu je sad stvar? Znači, mi možemo, znači, iako smo na fizičkom nivou, da ujedno dobijemo naše postojanje na višim intenzitetima. I da postojimo kao anđelsko biće, iako smo čovek,
koje isto tako zrači te vanzemaljce koji zrače nas. Znači oni zrače nas, a onda mi idemo gore i mi zračimo njih. I kao što oni nas vide ovde, a mi ne vidimo njih jer su na višem nivou, tako mi možemo videti njih i raditi njima sve što oni rade nama. Ali u toj poziciji mi smo moćni njih. E to vam je ta stvar. Znači, dolaze bića na zemlju, skupljuju velike količine moći, znanja, svesti, kroz ovaj napor, kroz rad, kroz muku, kroz požrtvovanost i tako dalje. Sad ne bih ulazio u to kako se biće razvija, koji su uslovi da se svest razvije. U principu zasnivaju se na nekom davanju, na naporu, na služenju višoj svrsi, na služenju kolektivu, na besebičnosti i tako dalje. I kako mi to sad ulažemo sve više i više, naša božanska forma se razvija i u tom jednom momentu mi postajemo jako moćno biće. I ovde na fizičkom nivou to nama izgleda kao neka molitva, a na duhovnom nivou pokreću se ogromni procesi koji transformišu tu tamu. Eto, jako komplikovna priča. Nadam se da ste nešto razumeli. Idemo sledeće, pitamo mi njega, što je zemlja tako posebna? Kaže on, zemlja je miks svega što postoji. Ovde ima rasa, duša, životinja, iskustvo od svega. Sve što postoji u univerzumu, u nekom nivou postoji na zemlji. Svi žele da sačuvaju zemlju, jer je fantastična za iskustvo. Na drugim planetama ima lepota, ali je nekako jednostavno. Svaka civilizacija ima nešto svoje, i kad odeš tamo, to nešto iskusiš. Na zemlji možeš sve. Zemlja je božanska bašta i niko ne želi da je uništi, a svi žele da je kontrolišu. Pitamo mi njega, dobro, kako ti to sad sve to znaš? Kaže, on je neki tamo general zapovednik i ima veliko obrazovanje, ali kaže, u njegovoj rasi svi to imaju. Njih sve obučavaju o svemu. Oni su civilizacija, kaže, koja prelazi sa stranu na stranu. Njihova funkcija je po božanskoj viziji da drže balans. Kada negde zatreba i kada zatreba, oni prelaze iz svetlo tamo, iz tamo u svetlo. To su Orionci. Zemlja je u pripravnosti, jer prolazi kroz potencijalni period uništenja. Na zemaljski nivo svesna bića u potpunosti mogu srediti situaciju na zemlji, što je zapravo, ajde kažemo, neka uzvišenija svrha svega toga što se dešava, a to uništenje je zapravo samo potencijal, to je opcija ako se ne desi to da zemlja ni srede što treba da srede. Želi, kažem vam kao pojedinac, ja sam ovom svojom misijom, svojom služenjem zaslužio da se inkarniram na zemlji, da iskusim sve ovo kroz šta zemlja prolazi. Dobro, mi ga sad pitamo da si ti svestan realne opasnosti, da sva svetlosna bića dolaze na zemlju sa istom misijom, da steknu moć, da evoluiraju, da učine nešto, zapravo svi padnu još niže. Tipa, po našim merenjima, svega 8% duhovnih ratnika iskusi izvrši ispunjenje svoje misije i evolira na više stepenice svesti, dok ostali zapravo šta više i padne. On kaže, da, sve zna, jako je opasno, ali to je izazov. Svi čekaju u redu, dođu na zemlju, bez obzira na opasnost. Kaže, trenutno ipak ide na dobro i u budućnosti će prevagnuti svetlo na zemlji, ako se nastavi tim putem kojim se ide. Kaže, zemlja je večiti ring, ovde nikad večno neće trajati blagostanje, samo privremeno. Ali isto tako neće večno trajati ni tamo. Zemlja se čuva kao prostor mešanja dve strane. Da se sve drži u balansu, tako da nijedna strana ne preovlada na duži vremenski period. Pa čak i ako duše padnu u svesti, doće ciklus nebitno posle koliko god, stotina, hiljada godina i sve će se vratiti u pozitivu. Mi mu sad objašnjamo da je trenutno jako teška situacija, da su jako veliki pritisci, jako veliko obaranje svesti, i da je jako retko da neka svetlosna duša izvrši svoju misiju. Pogledajte vaše živote. Da li ste ispunili neku vašu misiju? Ajde, ne, da, ove fizičke misije to ispunjavamo koliko toko, ali to je opet Matrix. On kaže da jeste to ako nekad bilo u potpunosti, sada ide dosta na bolje. Kaže, iće na bolje i dolaze više i više duša koje će moći da pomognu u tome i da se izbore. Mada će uvijek postojati šanse da se zarobi u tami i da propadnu u misiji. Sada je mnogo veća šansa da se propadne, ali takav je period. Doće period kada će biti previše lako, ali tada neće biti šanci za razvitak. Sada zbog prevelikog pritiska, polako se uzdižu svetlosna bića i to će kroz stotine godina dovesti od toga da će biti laganica na planeti Zemlji.
Tako da u tom momentu će već prestati šanse za razvoj, pa ko je uhvatio, uhvatio je. Ja ga pitam, je li nužno da se kroz evoluciju svesti prođe kroz teško iskustvo? Kaže, za brzu evoluciju da, potrebno je proći kroz teške inkarnacije. Za brži razvitak potrebno je proći ekstremno teške inkarnacije. I šta se time dobija? On kaže konkretno, on želi neke rijetke stvari, kao što su rijetke emocije, razna rijetka iskustva, božanski poziv. To na zemlji sve može da se proživi. Baš zbog toga što postoji sve moguće, kombinacija svega toga pravi kombinaciju posebnih iskustva, posebnih emocija, posebnih stanja. Kaže, najviše na zemlju bića dolaze zbog emotivnih iskustva, da prožive emocije, pa čak i najteže. Dobro, mi ga sad pitamo, ok, da li mi možemo tebi da damo iskustvo, sve znanje, nešto što ti možda bi mogo da primiš, da razumeš malo bolje ovu situaciju itd. On kaže, u ovom obliku ne može da primi ništa od nas, jer u tom obliku u kome on sad ne može da doživi emocije. Kaže, emocije su pre svega rezervisane za fizičko postojanje. Da bi primio naše iskustva, mora da se inkarnira kao čovek. Dobro, mi ga pitamo, koje su najveći izazovi u tvojoj civilizaciji? Kaže da mi to ipak ne bismo razumeli, bolje da se ne priča o tome. Pitamo ga, kome služe oni? Kaže, stvoritelju svega što jeste. Ko je on za njih? Kaže, isto što i za nas. Ga pitamo, čemu služi tamo? Isto stvoritelju. Da li su oni toga svesni? Kaže, neki od njih misle da jesu. Kažemo, ne razumemo. Sve stvoritelj dopušta, sve stvara, svima upravlja. Ne postoji ništa da je odmetnuto. Pa tako i tamo. Ona može biti svesna da je odmetnuta, ili nesvesna toga, ali svejedno, sve je po njegovoj nadležnosti. A da li tamo ima neko biće kome služi ili radi za njega? Kaže, tamo je podeljena na klanove, rase, frakcije. Oni se konstantno bore za prevlast. Imaju neke ujedinitelje, ali to im teško ide. Ta vrhovna trama je uvek dva ranga ispod stvoritelja. Iznad njih je još jedan gde ih nema, pa tek onda stvoritelj. Tame nema iznad 10. denziteta svesti. Oni su maksimalno u 9. Najviše. Tu je, do duši, najveća borba svetla i tame. Nekad se dešava da se ujedine, da stvore neku kolektivnu svest, da mogu ući na 10. nivoa svesti, ili barem neki od njih. Ali to im je maksimum i to je u najvećim i najtežim periodima. Kaže, svetla uvek kontroliše tamu i ne želi da je uništi, niti dozvoljava da ojača na istom nivou kao što je ona. Ja pitam, ali patnja je ipak realna, duše se mnoge pate. Zašto to tama, zašto to svetlo dozvoljava? Kaže, to je okej, kaže, da duša hiljadama godina pati. On kaže da se to dešava u nekim ciklusima, ali u nekim ciklusima toga nema. Nije večnost, toga nije ni strašno. Opet kaže, sve to radi iskustva i ciklusa. A ciklusi su tu radi promjena, a promene su radi evolucije. I ga pitamo, da li se plaše da dođe na planetu Zemlji i upadne u ciklus patnje jako dugo? On kaže da oni to ne razumiju baš. Kada bi znali kako je, verovatno ne bi toliko leteli da se inkarniraju na planetu Zemlju. I on kaže, mi to ne razumemo pre nego što se inkarniramo ovde. Shvatamo da postoji neka opasnost, ali ne u potpunosti kako. I sad, evo, ja bih sad uskočio, čemu je stvar? Oni su civilizacije 5. nivoa svesti. Znači, iza njih postoji još 3, 4, 5 nivoa matrikse i tame koje utiče na njih. Tako da, logično da nemaju ta znanja koja bi u potpunosti trebala da ima da razume količinu i složenosti ove manipulacije koja se dešava ovde na planeti Zemlji i generalno u univerzumu. To vam je, recimo, prosečno, pogledajte čoveka 5. nivoa svesti, 6. nivoa svesti, to su intelektualci, to su neki duhovni ljudi, koji se bave tome na umnom nivou, ali jednostavno nemaju praksu, nemaju doživljaj viših nivoa postojanja, pa kao i takvi ne mogu ni razumeti neke dublje stvari. Samo delimično zagrebati, ali nema te gnoze, nema te suštine, tako i oni. Oni nama sad deluju kao civilizacija 5. nivoa svesti, ali na planeti Zemlji većina ljudi koji recimo gledaju ovakve emisije jesu 5. nivoa svesti. Sad, razlika između njegovog nivoa svesti i vašeg nije to toliko mnogo, našeg, nebitno, sem što on ima više intelektualnog znanja, ali te neke duhovne spoznaje, to je tu. Tako da ta bića ulaze ovde, a planeta Zemlja je pod pritiskom i najvećih nivoa tame, tako da je složenost i dubina kompleksnosti ove igre na planeti Zemlji jako, jako velika. Dobro,
Da li mi možemo njemu, da li mogu oni recimo da pomognu sebi molitvama, duhovnim tehnikama kao što mi radimo ovdje? On kaže ne, njihov oblik postojanja nema tu moć. Njegova rasa nema te opcije u odnosu na čovjeka. Jako, jako malo. Znači u njegovom nivou potrebno je mnogo, mnogo duhovne prakse za jako malo rezultata. Kosmičke rase, kaže, su preodređene za određene stvari, a drugim nisu date. U svojim životima žive predodređene živote, tipa time i time se bave. Znači, njemu je recimo dato da se bavi letenjem, kosmičkim ratovima, putovanjima i tako dalje. I to je to. Kaže, zato je vole zemlju jer je opseg iskustva i mogućnosti mnogo veći. Određene čitave rase su fokusirane na intelektualni razvoj, drugi na prirodu, treće na ovo. Tako konkretno, neke rase imaju mogućnosti da deluju u skladu sa duhovnim sposobnostima, neke ne. Svaka civilizacija igra neku svoju igru. Dakle, ga pitamo da li ti imaš mogućnost da izabereš da se ovdje inkarnaš kad, kako i gde. Kaže da mogu da sugerišem, ali ne biram. To rade više svesti na osnovu naših zasluga. Znači ja mogu tražiti, a onda se jednostavno vrši kalkulacija da li je to optimalno za mene i za sve, da li je zaslužio tako nešto. Stvoritelj svega što jeste zapravo na vrhu svega toga, on ima pomoćnike niže strukture koje konkretno pomažu u tom izaberu i određivanju inkarnacije na tim nivoima. Moramo razumjeti također, znači ovo nema veze s njegovim kanalisanjem, da na nižim nivoima svesti tamna bića također određuju gdje će se ko inkarnirati. Konkretno, tamna bića mogu izabrati neka svoja bića, neke svoje službenike, da inkarniraju u određenim porodicama, u određenim okolnostima koje njima odgovaraju. Također to mogu raditi i za svetlosna bića, da im nameste lošu inkarnaciju. To je jedna velika igra. Naravno, na što smo većem nivou svesti, to je manja mogućnost da nam tamo odredi inkarnaciju. Konkretno na višim nivoima svesti, odabir naše inkarnacije, okolnosti i života je pre svega u rukama viših sila. Mi pitamo, zašto se desio ovaj razgovor? Kaže, u ispravnom nije bilo jasno, ali sada mu postaje jasnije. Kaže, desio se dobar tajming pre svega, određena korelacija između prošlosti, sadašnjosti i budućnosti identiteta, jednostavno energetski se to pogodilo da je tako nešto moguće sprovesti. Inače, ovakve razgovore nije lako sprovesti da ne budu izmanipulisani previše. Kaže, oni su nama dali neko znanje koje ćemo mi preneti u nekom obliku, a oni kao cela njegova civilizacija preko njega su duhovno očitali stvari na zemlji. Kaže, mnoge stvari nisu znali da postoje, niti su baš razumeli, ali kroz komunikaciju sa nama ostvarila se veza, jer smo im mi to duhovno omogućili, dozvolili da očitaju neke stvari energetski za koje nisu znali, što će im dati generalno kao civilizaciji celo neko znanje, razumijevanje svega toga i pomoći. Mi ga sad pitamo kako smo mi uspeli da radimo regresiju u budućnosti. On kaže, pa i to može. To, kaže, to jeste od tog, ajde kažemo, medijum jasnovica budući život, sa kojim je on uspostavio komunikaciju u ovim okolnostima pod raznim faktorima i jednostavno u tom momentu se u budućnosti stvarno desilo to što se desilo, to je njegov brod je pao. Međutim, njega pitamo da li je to istina, da se to stvarno dešava. On kaže, ne nužno. Taj život može da se desi i ne mora nikada se desi. To zavisi i od nas, i od drugih, od mnogih faktora, i svi mi zajedno utičemo našim snagom svesti koja od potencijalnih vremenskih linija budućnosti će se desiti. U neku ruku, da, vremenske linije budućnosti je zacrtana, međutim, mi biramo kojim ćemo putem ići. A, kad kažemo mi, ne samo kao ja pojedinac, već zapravo svi mi koji utičemo u tome, i zapravo snaga svesti pojedinaca, pa potom snaga svesti kao kolektiva, određuje gdje ćemo upasti. To je jedna velika borba, da li ćemo upasti u predodređene budućnosti koje su loše, koje su dobre, koje su ovakve ili onakve. Trenutno mi kao ljudi imamo neograničenu moć, tako da možemo, kao što je ovo bilo, da putujemo potencijalnim vremenskim linijama, da očitamo potencijalne vremenske linije, to je budućnosti, i da skupimo i svu iskustvo koje nam je potrebno. Pitamo kako je to da smo radili regresiju u budućnosti ako se taj život možda ne desi. On kaže, ušli smo u potencijalnu vremensku liniju. Može biti, ali ne mora. Sve to ima veze sa informacijama.
informacije su dobre i razmenjene su nevezano za ovaj život, njihove živote i razne potencijalne povode i okolnosti. Da li to znači da se bića kreću samo vremenskim linijama? On je rekao, bitna je suština, ne forma. Nije bitno kakav ćemo život živjeti i da li ćemo biti u teškim okolnostima ili u lakim. Bitno je da proživimo iskustvo, a vremenska linija, prosto vreme, nije bitno. Ona je tu da nam omogući da lakše dođemo od tog iskustva. Bitno je pokupiti iskustvo i znanje. Ako će se to desiti kroz vremensku liniju, kroz regresiju, nije bitno. Ako ćemo da utičemo na iskustvo da dođe povoljnije, na lakši način, to je super, to je naša mogućnost. Ali može se desiti na teži način. Ishod je isti, iskustvo se mora steći. A mi utičemo na puteve kako dođemo do tog puta. Ja sam mogao biti, recimo, sad, znači, ovo sam meni prepričava rečima, znači, medijum kaže, mogao sam biti šaman u Indiji. I mogao sam biti, evo ovde na Balkanu, raditi sa mnom, rezultat bi možda bio isti. Sticanje duhovnih iskustva, na koji način, negde brže, negde lakše, negde ovako, negde onako, bi pitanje duhovnog iskustva koje je njemu potrebno. Zato što on kaže, može se uticati tipa da li ćeš biti muško i žensko, ali suština će doći. Mi utičemo na da uđemo u što bolju vremensku liniju, da bi se to iskustvo primalo lakše, bolje i intenzivnije. Tu se ispoljava voljni moment. Nije sve 100% predređeno, niti 100% slobodna volja. Postoji prostor za naše delovanje, kao i za delovanje tame, koja radi na tome da iskustvo prođemo na teži način, a mi radimo na tome da ga prođemo na lakši način. Stoga je pitanje da li ćemo neku inkarnaciju živjeti lako ili teško, ili ćemo ponavljati inkarnaciju 50 života ili u jednom životu. Krajni cilj je isti, stoga na kraju krajeva brige nema. Sve će se završiti onako kako treba, na lakši način ili teži, doćemo na isto odredište. Ja ga pitam, da li visoko razvijena duhovna bića mogu uticati na svoje ili tuđe vremenske linije? Kaže, apsolutno da, to se radi, ali velikim radom. Može se doći pogotovo iz stanja na zemlji. Kao biće na zemlji, nema šta se ne može. Sve je potencijalno moguće iz pozicije na zemlji. Ali je teško osvesti da je to moguće i teško je doći do toga. Neće svako uložiti dovoljnu količinu rada i truda i pogotovo se to neće desiti u budućim periodima kada postane pritisak lakši. Stoga je sad odličan moment da se postignu maksimalni rezultati. Inače, također govorim, znači ovdje govorimo da ona nama priča ujedno i na prošlost i na budućnost. Znači, mi smo u jednom tom ciklusu, znači sada i tih narednih 150 godina, možda i više, i mi smo zapravo ušli u taj ciklus, izuzetno teškog perioda koji će vjerovatno trajati dugo. Znači, ja govorim od početka, mi smo samo ušli u ovu jako tešku i složenu igru, a ljudi očekuju da će sutra da se završi. Neće se završi. Narednih 200-300 godina mi smo u periodu visoke duhovne borbe i evolucije u kojoj ćemo evolirati mi, ne samo u ovom životu, nego i u sledećoj inkarnaciji, i u sledećoj inkarnaciji, i u sledećoj inkarnaciji. Tako da, samo strpljivo, samo polako, neće se ovo završiti tako lako. Kaže, tu ima i efekat praćke. Kada je vreme kao na zemlji jako loše, onda se može postići zamah da se dođe do maksimuma. I u ovakvim situacijama se dolazi do maksimuma. Kad dođemo do zlatnog doba, onda više neće biti moguće i za ovakve skokove morat ćemo raditi mnogo, mnogo, mnogo dugo ili ćemo morati čekati mnogo vremena da dođe opet ovakvi periodi. Kaže, sve je jedna velika igra, plusa i minusa. Kada se svetlo nadlada, posle će se opet pustiti tama da dođe i opet iz početka. Da li se sad napori koje mi uložemo kao pojedinci i kolektiv mogu ostvariti, da li mogu ostati? Da, sve se beleži i sve ostaje. Pitanje je gde se mi sada nalazimo i šta nam je dopušteno od onoga što sve nosimo u sebi da prenesemo dalje. Kada bi sada sve znao šta sam sve bio, ne bi mogao ostati, opstati i podneti sve to. Tako da osvešćujemo deo po deo i to pomaže evoluciji. Konkretno kroz regresiju ili druge tehnike. Recimo, regresija, peat, meditacija, samo posmatranje, molitva, sve nam to izbacuje sadržaje prošlih života, koje izgleda možemo tek u potpunosti sagledati tek kad smo na višim nivoima svesti, kako bismo podneli sve to. A to ću vam kasnije objasniti u nekim budućim primjerima. Za nas je bitno razlučiti kosmo. Ima onih koji su ovde samo da održe balans, ima onih koji se bore da dođu svetlo, ima onih koji rade za tamo. Oni omogućavaju masama koji dolaze da stiču znanje, iskustvo, emocije,
život. Svetlo i tama šalju neke svoje da drže balans ili da jednostavno prevagu na svoju stranu. Kaže, ali ako sistem želi, to je božanska svest, on može to promeniti i promeniti za 100 stepeni. Pitamo mi, zašto dolazi toliko naprednih duša? Da li je to što kaže da vrate balans na stranu svetla? Kaže da. I kada opet prevlada svetlo i kada to bude trajalo jedan period, što će se desiti, opet će krenuti inkarnacija više tamnih ljudi i mi tu ništa ne možemo učiniti. Jednostavno, završit će se ciklus i svetla. I opet će doći tamo. To je možda ovo što kažu, doći hiljadugodišnje carstvo nebesko. Znate, u hrišćanstvu imate sad taj period jako težak, koji će dovesti kao kožno do spuštanja carstva nebeskog. To je verovatno do povezivanja planete Zemlje na više denzitete dimenzije postojanja, to jest evoluciju svesti čoveka na četvrti, peti, šesti nivo svesti, koji će, eto kako kažu, u tom ciklusu trajati hiljadu godina i opet će doći do kraja. Kaže, da li postoji opcija da prevlada svetlo trajno? Kaže, trajno ne. Pokušavaju i rade, ali svetla strana nema tu opciju, mogućnost da trajno bude u dominaciji. Strana svetla pre svega se trudi da uspostavlja balans. Zapravo to je suština svetla, pravog, najvišeg svetla. I koliko god bude bilo potrebno vremena, radit će se, pre ili kasnije će to biti. I eto. To je u principu to, mi smo da nastavili neka naša lična pitanja, pokušavajući da dobijemo neke naše odgovore, neke naše lične probleme. Na kraju se to završilo, mi smo se zahvalili i on je bukvalno bio uznešen, to jest podignut u svetlosni kanal, jer je poginuo u tom padu vanzemaljskog broda i mi smo se jednostavno vratili nazad. Završila se regresija, ovo smo zapisali i eto, imamo to sad jedno vrlo zanimljivo iskustvo da podelimo sa vama. Idemo dalje. Znači, idemo sledeći slučaj. Znači, radi se o sledećem prijatelju, istraživaču iz centra. Radili smo s njime jednostavno regresije na neke njegove lične probleme. Zašto mu se to i to dešava? I sad tu su bili neki prošli životi i na višem stepenu duhovnog razvoja, znači to je jako visok stepen duhovnog razvoja koje, mislim sad, to se dešava baš malom broju pojedinca. A to je što ja zovem integracija tamnih života. Integracija tamnih života jeste moment gde pojedinci kao odgovor na svoje pitanje dobiju prezentovanje, to jest vizije svojih života kada su bili tamo. Ali ne tama, tek tako običan tama, tipa čovek koji ubio. To se dešava. Znači kad se radi regresija, stalno se dešava da smo mi bili neki ubica ovakvi ili onakvi, to je nerazvojno našeg bića i postojanja na planeti Zemlji. Tako je, recimo, taj pojedinac bio u životima gde je bio ubica, ratni huškač, ovo ono, ali kako se ide sve dublje kroz te tamne živote, dolazimo nekim redosledom na sve dublje i dublje. Recimo, jedan život mu je bio gde je on bio neki mag, nazovite srednjovekovni mag, koji je koristio to neko ezoterijsko znanje za tu vlastelu, vlado moćima, zarad novca, slavi i tako dalje, i tako dalje. Sebičnih interesa, iako se narodu predstavlja kao jako pozitivan, u principu to nije bio jer radio za tamu, to jest za svoje sebične interese. Onda smo išli dublje. Šta se dešavalo dublje sa tim pojedincem? Ispod toga videli smo da je pre te inkarnacije kao taj neki, taj nazovemo mag, srednjovekovni mag, bio, verovali ili ne, demon. To je ono što se dešava u tim nekim jako dubokim iskustvima regresije, da dolazimo do toga da su najrazvijeniji duhovni pojedinci bili demoni u prošlim životima. On je bio neki jako veliki demon besa, ličio nešto što bismo mi karakterisali kao neki kentaur, koji mogu mu snagu iz besa da prži, da uništava te duhovne svetovi, naravno da tim svojim delovanjem pospešava ratne sukobe na planeti Zemlji. Taj pojedinac je dostigao najviše nivoe besa koje postoje. Postoje neki demon, upravitelj određenog demonskog kraljevstva besa. I toliko je taj bes gospodario njime, da je u jednom momentu došlo ono što ja zovem do tamnog prosvetljenja.
Šta se dešava kada pojedinac ili duh ili biće u tami dođe do maksimuma odvojenosti od stvoritelja svega što jeste. Konkretno, u tom besu izazvao neke ogromne ratove, tada u tom periodu, znači neki srednji vek, nešto ranije toga, otko znam, znači velika neka poginuća, nesreće i tako dalje, koje su zapravo bili rezultat njega i njegovih poslušnika, koje su totalno odlepile u tami. I bukvalno došlo je do kraja evolutivnog puta kroz tame. U tom jednom momentu, u tom totalnom besu, dok je bio u tom totalnom nekom stanju izgubljenosti, u tom osjećaju, njemu se kao tom tamnom biću pojavila kao svetlosna tačka. I kako on sve više besnio, ta svetlosna tačka, to je zapravo njegov duh, je počeo sve više i više da raste. I kako on sve više i više hteo do besa da dođe ili trudio se sa odupretom osjećaju svetlosti unutar sebe, ona ga u jednom momentu samo progutala. U tom trenutku on je dobio visoko osvešćivanje da je sve to što je radio, što je činio taj bes, što je išao tim putem, bila volja stvoritelja. Da je on zapravo služio stvoritelju svega što jeste. Da je celokupno njegovo postojanje bila neka vrsta misije da on podržava tamnu stranu, da tamna strana dođe do maksimuma, da postigne to što je postigao, kako bi svi u tom ciklusu, svi ljudi sa tamna bića, dobili ta iskustva koja su bila potrebna da se dobiju. Kako bi svi dobili šanse za razvoj, šansu da daju svoj doprinos svetu ili tami. Da jednostavno kroz sve te emocije usavršavaju sebe. Kada je došlo do maksimuma toga, ispunjenje svoje potpune misije, kraj svog puta više nije imalo gde kao biće tame da evoluira. Samo se dezintegrisao. I u trenutku se kao biće stvorio u svetlo. Njemu je objašnjeno zapravo čemu je to vodilo, čemu je to služilo. I on se prisetio svog dogovora sa stvoriteljem svega što jeste, da on ima tu misiju da uradi, da stekne iskustvo tame, da stekne znanje o tome kako tama funkcioniše, da razumi na emotivnom planu tamne emocije, kako se one koriste, kako deluju, kako se zavlaču u ljude, sve što treba. I da tu svest znanja donose nazad svetlosnim silama. I on je to u momentu dao i prezentovao to znanje. I sada su mu rekli, to si uradio, međutim ti i dalje nosiš određenu količinu tame, svega ovoga onoga, ti moraš da, naravno sad to, da vratiš nazad, da vratiš svu kreaciju. Međutim, on kao visoko svesno biće u tami, ujedno posjeduje i visoku svest koja može da se iskoristi za svetlost. Onda je počeo njegov ciklus inkarnacije kroz živote, gde je on počeo da radi bolje stvari. Prvo je dobio priliku da koristi tu priliku, te svoje moći, sposobnosti kao neki tamni mag, međutim, radio neke dobre stvari, ali radio je jako loše ujedno, pa onda sledeći život, pa sledeći život, pa sledeći život, pa tako jedno desetak života i više, 10-15 života, i došao je trenutno do ovog života gde radi u svetlu. To jest, trudi se da iskoristi tu svoju enormnu duhovnu moć, hrabrost, volju, energičnost da uradi najbolje što može za sebe i za druge. Taj pojedinac, zbog sve te svoje teške karme i moje, da kažemo, jako čudan, možemo da kažemo i težak život, i to ne samo kroz jedan, nego kroz moje mnoge inkarnacije, i time sam otplatio 1% svog celokupnog tamnog delovanja. Međutim, to nije veliki problem, jer je on zbog te svoje velike snage duhovne moći, volje, evoluirao jako brzo u tom svetlu i vrlo brzo je dostizao nivoje gde može, kao što je nekad činio na velike grupe ljudi da se osjećaju loše, da sada isto tako velikim koracima ide da utiče na velike mase da se osjećaju bolje. I onda je on u potpunosti razumio koji je njegov smisao života, šta treba da uradi na nekom dubljem nivou. I tada se javila, ajde da kažemo, volja stvoritelja da mu pokaže nešto iznad toga. Mi smo pitali duše kuda dalje treba to da ide, koja je dalje njegova misao svrha, i samo su nas transportovali u neku buduću inkarnaciju negde IHH, znači ko zna kad, ko zna za koliko, hiljada, stotina, nije ni bitno života, nije se čak ni dešavalo u ovom fizičkom nivou. On odjedan put sebe, znači to je sad sledeća regresija, doživljava sebe kao anđela, znači u svetlosnoj formi, sa nekim anđelskim insignijama, oklopom i tako dalje, i sa drugim anđelskim bićima. On se nalazi u nekom, nazovite to, brodu, ali to nije tehnološki brod, to je
To je svetlosni brod, znači svetlosno postojanje, kugla energetska i oni putuju, kao kroz univerzum. Znači to jeste brod, neke vanzemaljska broda, ali operira duhovnim zakonima, umom se upravlja i tako dalje. Tu je jedna grupa svetlosnih radnika. I o čemu oni rade? Oni su postati da se bore protiv neke jako velike tame koja logično utiče na postojanje, život i kosmos. Koliko smo mi to razumeli, to će se desiti u nekom od njegovih budućih života, kada svojom duhovnom evolucijom dođe do tog stepena duhovnog nivoa koji odgovara 8., 9., 10. denzitetu, 11., 12., nije ni bitno. Ko zna kada će to biti? Znači, dug je put pred njime da on otplati sve te karme, sve te štete koje učinio, tako da sad sve zavisi kada će do toga doći, možda i neće, to opet neka potencijalna buduća vremenska linija. Ali eto, njegov nužno evolutivni put vodi do toga da on postane na višim nivoima anđelsko biće više hijerarhijskog nivoa. Njihov zadatak kod viših hijerarhija, ne kažemo i od gospoda Boga, jeste da uđu u tamu i da unište. Neka velika tama je tu bila, znači sad zamislite to kao neku veliku crnu rupu odakle izvira tamna energija, koju oni treba da neutrališu, jer utiče na velike mase i krije veliku patnju. Oni su saznali u tom svom putu, u toj svojoj misiji, da ne mogu jednostavno nikako da deluju na nju i da jedini način da je unište, da uđu u centar te tame i onda aktiviraju neka svetlosna oružja, energije, šta god, iznutra da eksplodira. I kako su oni sračunali, ako uđu tu tamu i aktiviraju sve to, ta tama će možda se obruši, eksplodira, implodira, šta će se tu desiti, nisu ni sami znali, postoji velika verovatnoća da oni budu dezintegrisani sa njom. Jednostavno, u celoj toj računici videli su da postoji opcija da oni nestanu kao bića. Jer vi znate da je jako teško umreti na višim densitetima, postojanjima. Jednostavno, tamo svetlosna bića ne umiru, nema smrti. Postoje bojevi, postoje sukubi koji se završavaju kada neko biće ostane bez energije, tada se vraća nazad, ajde da kažemo poraženo, ali dalje čitavo. Postoje opcije na kojem se uništava biće, ajde da kažemo to postoji, ali to su nivoji takođe neke jakih visokih igara, ako dođe do uništenja, to biće ili će se spustiti u nivou svesti, ili će, ako je zaslužno, otići na više nivoje svesti. Konkretno, koliko sam ja razumio u toj njegovoj inkarnaciji, nema više gde da se ide i totalno im je nepoznato šta će se desiti ako oni poginu. Tako da su imali jednu veliku odluku da donesu ili da se vrate nazad, dostave to ili da uđu tamo i da pokušaju, iako ne znajući da će to uopšte dati ikakve rezultate, postoji apsolutna šansa da poginu. Da nestanu kao anđelska bića. To se izgleda nekada i dešavalo, imali su neke te slučajeve da ne znaju šta se dešava, da ta neka bića bukvalno na višim nivoima postojanja se dezintegrišu i nestanu i plašili su se toga. I doneli su kao kolektiv, znači ta grupa od 10, 12, 15 tih visokih anđelskih bića, da uđu u tu tamu i da urade svoju misiju. Ušli su u tamu, došli su do centra, aktivirali su sva svetlosna oruđa, sve svoje sposobnosti, potpuno isijavanje i eksplodirali. Ta tama je bila uništena, ali uništeni su bili i oni zajedno sa njom. I onda se samo vidi belina, on kaže, sada samo vidim belinu, nema ništa više ne postoji, samo belina. Kaže, svestan sam u toj belini. I u toj belini njima se javlja na neki način svest. Gospode Boga, stvoritelje svega što jeste. Ajde kažemo sad, ja vama prepričavam, to meni prepričava, on prepričava ono što vidi iz regresije. A opet je to samo delić šta se sve tu dešava. Znači, to je samo jedan mikroprocent onoga što se tu dešava, koliko mi kao ograničena ljudska bića možemo razumeti. Šta se dešava? Svest apsolutnog jedinstva im se javlja, zahvaljujem na njihovoj apsolutnoj potpunoj žrtvi, koja je između ostalog i bila njihova konačna misija, konačni cilj svih njihovih života i sve postojanja. Znači, oni su zapravo rođeni, stvoreni, postojali kroz celokupne sve ove inkarnacije, da bi došli do tog momenta gde će oni u apsolutnom aktu potpunog požrtvovanja, potpuno predanosti koji su iz Hrista žrtvovati sebe na svakom nivou. Kada se to desilo, oni su završili sve svoje misije koje su im bile zadate od prve inkarnacije u celokupnom ovom ciklusu. Koliko su sad razumeli, ovo je jedan od tih ciklusa koji je nebitno na pola svoga puta i oni su uspeli za tih pola ciklusa da dođu do kraja. To je veliki uspeh, znači apsolutna svest, znači izvor celokupnog svepostojanja, znači Bog, svega što jeste, im je čestito, zahvalio im se na službi i rekao je da je za njih to zapravo kraj patnje.
kraj misija, kraj potencijalnog pada. Oni su pitali šta će se dalje s njima dešavati, oni kažu da vi ćete dalje postojati u najuzvišenijoj formi, funkciji, sa najvećeg nivoa svesti i kao takvi služiti njemu. I dalje obavljate određene nebitne funkcije, ali sa velikom slobodom, gde će moći sami da stvaraju, da sami deluju po svojoj volji, gde će moći da uživaju u potpunoj oslobođenosti od tame, bez ikakvog straha, niti mogućnosti da bilo šta tamno, tamna misao, ideje, bilo šta da ih korumpira. Znači, u potpunosti nema više nikakvog straha od pada u tamu, od korumpcije, od pada u nivoima svesti. Jednostavno, završili su do kraja tog ciklusa, imaju veliku slobodu u delovanju, bez mogućnosti da jednostavno budu uništeni ili da se korumpiraju ili da na neki način skrenu sa puta. Poseban dar im je bio, oni su tu doživjeli kao onu plavu kuglicu koja im ušla u svest, ušla u um, tu zasjela i u grudi eksplodirala, koja je zapravo, kako on im objasnio, kugla sećanja. Kaže da će ta kugla se integrisati u njihovo celokupno sve postojanje i ona će zapravo biti prenosioc svih iskustva i znanja svih prethodnih inkarnacija ovog ciklusa. Kada se ceo univerzum ovaj, znači celo ovo postojanje, ovaj naš univerzum u kome živimo, unište, dezintegriše, oni će zadržati sva ta sećanja. I u sledećoj inkarnaciji, kada dođu na taj nivo ili mogućnost neka u nekim periodima pauze, da se prisete ko su bili, šta su radili, kako su radili, koje su im lekcije u ovom ciklusu. I to će im dati veliku prednost da i u sledećem ciklusu igre evoluiraju i prevaziđu svoje poteškoće. To se neće desiti svim bićima. To će biti rezervisan za one pojedince koje završe uspešnu igru. Ti pojedinci će dobiti taj dar i možda još neke druge. I u sledećem, znači kada se ovaj univerzum koji traje nebitno 40 milijardi godina završi, potom ponovo sakupi u sve stvoritelje svega što jeste, sve se skupi, pa ponovo krenu novu kreaciju, nove univerzume, nova stvaranja, te duše koje će opet postojati i opet igrati novu igru, ići sve iz početka, u jednom momentu opet dobiti sva sećanja svega što je bilo, svega što su nosili, svega što su stekli, i na osnovu toga napraviti velike pomake i u tom ciklusu inkarnacije sa većom šansu da i tu inkarnaciju završe ponovo uspešno. Da li vam je jasno da je ovo sve zapravo jedna velika igra koja se vodi po volji stvoritelja svega što jeste? Daću vam još jedan primjer. Nadam se da vam je zanimljiva emisija. Još jedan od visoko razvijenih pojedinaca, jasnovidac, radio je regresiju svog života. Zašto mu se dešavalo to što se dešavalo? Video je u jednom od prošlih života, tipa neki 12-13. Vek, bio je neki od mongolskih vojskovođa. Kao takav mongolski vojskovođa, živo je život koji ima donosio mnogo moći, slave, bogatstva, snage. Kako kaže, bili su vođeni demonskim silama, uništenje, imali su mnogo veliku moć, predodređenost, podršku duhovnih tamnih svetova, da urade to što su radili, osvojiti svet i naneti mnogo patnje. U tom životu ubio je na stotine i stotine zatvorenika, pogotovo mladića, iz hira. Jednostavno, imao je potpuno moć i radio šta je hteo i on je tako ubio. Nakupio je naravno puno negativne karme koja se kasnije opet vraćala kroz buduće živote. Nakon tog života, imao je život opet u tami, pošto je bio toliko težak opterećen karmom, čak i nije dobio prošlu inkarnaciju, dobio je, nazovite to, neko unapređenje u tamnom svetu. I rodio se kao neka vrsta demona Hidre, koji je imao veliku moć manipulacije, uticaja i pravio je haos. Jednostavno, uticao je na velike mase ljudi i imao je takvu mogućnost da se transferuje u svest raznih drugih ljudi, da kroz njih deluje itd. Isto kao i ovaj prethodni slučaj, došlo je do tamnog prosvetljenja. Jednostavno, došlo je do maksimuma te moći i u jednom momentu, konkretno kroz znanje, jer je njemu bilo omogućeno da u toj njegovoj poziciji ima kao neku biblioteku tame, da razume kako tama deluje, koji su njihovi mehanizmi, mreže itd. On je bukvalno našao na umnom nivou uzroke
načine, mehanizme, sve ostalo tame i shvatio da su oni ipak predodređeni i ipak kontrolisani od volje svevišnjega. U toj apsolutnoj kontroli shvatio da on zapravo ništa ne kontroliše, da je sve to što radi zapravo takođe po volji svevišnjeg i da je on opet neka lutka. Kada je to video shvatio je, on je dobrovoljno, znači kao tamno biće, zatražio od svevišnjeg da ga spasi, da ga povede. Sva ta znanja, svu tu svest, on je kao materializuo neku tamnu knjigu, sve to što je naučio i u tom momentu se spustio svetlosni talas iz najvišeg denziteta na njega kao tamno biće, najvećeg reda, i povelo ga je u svetlost. U svetlosti se javio, predao, poklonio i dao tu knjigu koja se njima prezentovala, znači anđelskim silama, u vidu sakupljenog znanja i informacija koje on stekao kroz te živote, kako tamo operira, kako deluje. U tom momentu svi ti anđeli su mu se poklonili. Znači on je tu došao kao demonsko biće, sad je počeo svi ti slojevi da otpadaju, da se pojavio njegova nadduša i javljeno mu je da je to bilo njegova zapravo misija. Da je od tame njemu, od svetla njemu dodeljena misija da padne u tamu što više, što dublje, da bi doznao sve njihove najmračnije tame, tamne mehanizme, tamne znanje i sve ostalo, kako bi to znanje potom doveo na više nivoje, omogućio bolje razumevanje svega toga. Jer oni na najvišim nivoima svetla ne razumeju šta se zapravo dešava na najnižim nivoima tame. Uče, kao što to uče tamna bića, kako funkcioniše svetlo. Znači, volja stvoritelja svega što jeste da ovo bude večna igra. Tako da i najveći nivoji svetla uče u ovom procesu svih ovih dešavanja na planeti Zemlje. Oni ne znaju šta se zapravo sve dešava, niti kuda sve ovo vodi. Iz toga moraju oni da evoluiraju. Ako stanu, tama će ih pregaziti, jer tama nestaje. Ona nastavlja. Ona se razvija. Ona deluje. I kao takva, nema milosti. I ako mi kao svetlo prepustimo tami da ona radi svoje što radi, jedan određeni period, ona će korumpirati jedan po jedan nivo, treći denzitet, četvrti, peti, šesti, sedmi, eventualno će korumpirati sve svetlosne nivoje i dovesti u velike probleme. I najveća svetlosna bića koja će morati jače da se umešaju, koja će morati da rade jače, da rade više, i onda će oni sva svoja znanja sticati na teži način. Tako da, svetlo mora konstantno da deluje. I iz te potrebe, između ostalog, javila se ta potreba da se neki od svetlosnih inkarniraju tamne svetove. I on je uspešno izvršio tu misiju. I konkretno nije dobio velike karme za to. Znači, iako je bio potpuno tamno biće koje uništavalo tamne svetove, svetlosne svetove, koje je uništavalo život na Zemlji, to je smatrano kao nužnost da on uradi to što uradio, što će doneti u budućnosti prevagu svetlih nad tamnima. Nakon toga dobije inkarnacije na planeti Zemlji bez velike opterećenosti karma. Neke karme je dobio, ne prevelike, ali omogućeno mu je zapravo da dobije bolje živote, da će sad delovati kao svetlosno biće. U svetlosti taj pojedinac je dobio veliko pročišćenje, znači u tim najvećim denzitetima. Skinuli su svu tu tamu, jer on je na neki način kroz to tvoje tamo prosvetljenje dosta deo svoje tame očistio, odnosno sagoreo. Ostalo nešto dubinski, neke želje, htenje i tako dalje, neke karme, da, ali ne puno. I neopterećen, ne mnogo opterećen, malo opterećen je došao na planetu Zemlju. I sa velikom svešću o tome ko je, šta treba da radi, čime treba se bavi i tako dalje. To svetlosno znanje koje on, to tamno znanje koje on dao svetlu, omogućuje svetlu da razume, da ima bolji uvid kako Matrix funkcioniše, kako deluje i da to znanje polako deli ljudima, koji će na osnovu toga bolje naći načine, metode, sredstva da se izbore iz tame, od tame, da se spasu sebe, kolektiv, ali ujedno i da pomognu evoluciji svih bića na planeti Zemlji, pa i univerzumu, naravno, kroz mnoge generacije koje dolaze. I to znanje će se spuštati u generacijama. Znači, mi ko ljudi smo jako ograničeni i ne možemo to shvatiti, ali to je tamo gore negdje, prerađuje se, usklađuje se, smišljaju se kontranapad i to će polako nekim ljudima da se javlja kao intuicija, kao vođstvo, kao svest, kao razumevanje, kao ideje i tako dalje, i to će voditi čovečanstvo u veći razvoj. Znači, poenta cijele ove priče jeste da vidite da sve što se dešava, dešava se po volji Gospoda Boga Stvoritelja svega što jeste. Mi jako malo znamo, mi smo ovde pre svega da iskustujemo ovu realnost.
Nismo ovde ništa mi da odlučujemo, nismo mi ovde nešto mnogo da radimo, ne znam, na osnovu naše volje. Da, imamo tu mogućnost, međutim, ta mogućnost se svodi svega na dve opcije. Da li ćemo raditi za sobstveni sebični interes, služiti tami na taj način, ili ćemo raditi za sebe tako što ćemo raditi i za drugi ujedno. To jest, sve što radimo da u nekoj najuzvišenoj konačnici bude za dobrobit svih. Sada ću vam objasniti zapravo malo bolje ovo. Znači, ovo mi se jako duga, ali mislim da je ekstremno bitna, jedna od najbitnijih koje sam radio. Jeste da bismo razumeli koji je naš duhovni put najispravniji, da bismo razumeli koja je naša životna misija, koja je zapravo skoro pa ista za sve nas. Po kvantnoj fizici čovjek vidi do 0.04 vidnog spektra celokupnog sve postojanja. Svim našim uređajima, aparatima 21. veka, znači kvantnom medicinom, kvantnom fizikom, mikroskopima, mi možemo očitati 3.6% svog obuhvatnog postojanja oko nas. Toliko nam zapravo kvantna fizika kaže, verovatno je situacija mnogo gora. To je da vidimo zapravo mnogo manje. Kako kvantna fizika kaže, postoji 11 densiteta, to je paralelnih dimenzija oko nas. Kvantna fizika kaže 11, metafizika, duhovnost kaže 12. Mi smo na trećem nivou i kao takvi vidimo ekstremno mali nivo postojanja. Samo ono što opažamo našim fizičkim čulima. To je zapravo naš opseg, čini mi se da je od 400 do 700 nanometra opseg vidnog opažanja, a naš um radi od svega 4 do 60 Hz. A mi imamo teraherce, megaherce, gigaherce i tako dalje. Znači, to su opsezi koji su nama nepojmivi. Znači, naš um se šteluje na tipa, ne znam, 0.01 nebitno procenat sve postojanja, a naše oči vide još i manje. Znači, to dovodi do toga da mi moramo da shvatimo da smo ovde samo rabovi Božje, sluge, najuzvišenije vizije svega što jeste, a taj koji sve što jeste, jeste zapravo naša najuzvišenija forma. To smo mi sami. To je naša naduša u svojoj najvećoj formi i funkciji. Kada kažemo služimo Gospodu Bogu svemu što jeste, služimo samom sebi. To je našoj najuzvišenijoj nadduši koja želi da iskusi sve najbolji, najuzvišeniji način. Stoga ona sebe deli na niže oblike svesti. Ti niže oblici svesti kreiraju određene iskustva i onda mi na najnižem nivou iskustva kao ljudi iskustvujemo to. I našem najuzvišenijem sopstvu donosimo znanja, razumevanja, lepotu, ljubav, iskustva, emocije, šta god možda vam padne na pamet. I to je naša svrha. Da prođemo kroz određene iskustva. Određene iskustva se završavaju tad, kad mi naučimo određene lekcije, kad jednostavno osvestimo da smo u tvom iskustvu i da više ne želimo da ga igramo, te ga promenimo. Tu dolazi duhovnost. Rad na sebi, koje je zapravo samo osvešćivanje, gde mi u jednom momentu postanemo svesni, ok, ja imam tu emociju, ja imam tu situaciju u životu, ja to više ne želim. Želim da izađem iz ovog iskustva. A onda upotrebimo neku duhovnu tehniku, to da potvrdimo. Nije dovoljno samo osvesti, znači, osvešćivanje je samo prvi korak. Drugi korak je da se konkretno potrudimo, to jest potvrdimo da mi želimo prestanak tog iskustva. I tu se koriste razne duhovne tehnike, neke su bolje, neke su lošije, ali to je zapravo to. Živimo određeno iskustvo, dok ga se jednostavno ne zasitimo, kažemo ne želim više, a onda uradimo sve što možemo, kroz fizički rad, duhovni rad, da se tog iskustva oslobodimo i idemo dalje. I sve zavisi od toga koliko želimo neko iskustvo da iskustvujemo, ono će trajati. I to je to. Znači, kako bi ispitali ovu teoriju da smo mi kao ljudi jako ograničeni, znači radili smo radiestezijska ispitivanja, merili smo nekoliko parametara. Jedan od tih parametara jeste širina svesti. Širina svesti predstavlja intelektualno umno znanje i dubinsko razumevanje sve postojanja koje su prožete. Znači, ne samo što vi intelektualno znate, nego koliko zapravo shvatate to što znate. Širina svesti se meri od 0 do 100%, da bi 100% predstavljalo celokupno znanje dato čoveku koliko on može u ograničenom obliku da shvati, primi i zadrži. Te manifestuje kao neki vid promene. Prosečan čovek je na 3% svesti.
ljudi koji intelektualno rade na sebi, recimo intelektualci, su na 10 nivoa širine svesti, to je 10%. Oni koji to uključi duhovnost, to je počnu ulaziti u dubinu, napreduju, sad sve zavisi, prosečan čovjek koji recimo gleda ovakav klip je do 15%. Jako je teško pripasti 20%, da ne govorim više od toga. Skoro pa i nema pojedinaca, mislim, da smo mi izmerili da ima nešto više od 30% širine svesti. Što znači da kako god bili moćni, duhovni, svesni, mi razumemo do maksimum trećine života i sve postojanja koji se dešava oko nas. A to je samo na ovom fizičkom nivou koliko je nama dato da razumemo. Što je opet neki mikro procenat celokupnog postojanja. Ako bismo se vodili tim računom, mi bismo shvatili da smo mi prah i pepeo u jednom obliku. Da mi ne možemo iz ove forme razumeti volju stvoritelja svega što jeste. Da ne možemo znati, ne možemo iz ove naše niže svesti bilo šta pokušavati iz naše volje, želje, namere, nagona, da tražimo, da želimo, jer to sve vodi u iluziju. To što vi želite, to što vi znate, to što vi razumete, predstavlja htenje želje vaše niske širine svesti, svih nas. Stoga nam ne ostaje ništa drugo, nego da sve što nam se dešava u životu, prihvatimo tako kako što jeste, i molimo Gospoda Boga, stvoritelja svega što jeste, nas najbolji mogući način oslobodi tog iskustva ako nam ne odgovara, da tražimo promenu. Naravno, možemo koristiti druge tehnike, ali nikako samovoljno. Moramo biti krotki, ne smemo biti u gordosti i sueti, koje su zapravo neke vrste našeg predubeđenja da sve znamo, sve razumemo, da smo najbolji, najsvetiji, Bogom izabrani, jer to nismo. Svi smo obični ljudi u ovom fizičkom telu, ma koliko naše nadduše bile razvijene, mi smo ipak ovde svi ljudi. Svi, koliko god da smo moćni, nismo mi moćni, moćne mogu da budu naše nadduše, a mi ovde prođe kamion, udari nas i odusmo. Znači, ovo govorim kako bismo shvatili da smo mi ovde ograničeni. Moramo da budemo krotki iz toga i moramo se pokoravati volji naše nadduše, naše najuzvišenije forme, a to je Gospod Bog svega što jeste. Neću govoriti druga neka merenja, mislim zapravo govorit ću. Recimo nivo svesti. Rekli smo da smo na planeti trećeg nivoa svesti. 93% čovečanstva pripada trećem nivou svesti. Na četvrtom nivou svesti, to je i dalje ništa. To je recimo nivo prosečnog intelektualca. Peti nivo svesti su oni malo istaknuti intelektualci ili ljudi koji su malo zagrebali u duhovnost. Na šestom nivou su ljudi koji su počeli nešto s interesu duhovnošću, gledaju ove klipove, interesu istražuju, traže neke tehnike, malo se mole, malo rade, čine, rade na sebi, tako dalje. Sedmi nivo svesti jeste otprilike na 100.000 ljudi 50-ak nebitno. Jako male brojke se rade o tome. Tako da ima 12 nivoa svesti. Do 12. nivoa svesti, dok dođemo na njega, postoji svega par desetina ljudi na celoj planeti Zemlji koji su u potpunom jedinstvu sa božanskom svešću. Tako da moramo razumeti da ipak neke druge sile upravljaju našim životima. Koje je to, sad sve zavisi, mi samo možemo raditi na sebi i truditi se da to budu one čiste sile koje nas usmeravaju, jer mi ništa ne vidimo, ništa ne znamo. Imamo recimo, dobro, sad nećemo sada pričamo koji su sad sve duhovni parametri, znači rekao sam koliko je ljudski DNK ograničen. Da recimo, većina ljudi ima 93% ograničen, zablokiran, neupotrebljen DNK. Znači to je za fizički DNK, a isto pitanje koliko je nama zablokiran, neiskorišćen, neupotrebljen, duhovni DNK 95%. Znači, najbolji medijum, najbolji jasnovidac u našoj grupi, njemu je DNK zablokirano oko 43-45%. I jasnoviđenje duhovnih sfera se javlja tek kada čovjek oslobodi svoj DNK na nekih ispod 50%. Sad sve zavisi, kako kod koga. Što naravno može sureti. Samo što to nije optimalno za ljude koji nemaju druge duhovne kvalitete, da vide duhovne svete, da utiču na njih, a da nemaju određenu duhovnu čistoću koja je potrebna za to. To da naravno govori o tome da mi nismo napravljeni da budemo takva biće koje iskustvuje druge realnosti. Naravno, to je očigledno volja stvoritelja i naravno na nekim nižim nivoima i umešanost raznih vanzemaljskih frakcija koje vladaju planetom Zemljom i koje su nam ograničili DNK. Ali opet kažem, sve je po volji stvoritelja i to je tako kako bismo mi iskusili ova iskustva.
Jer, zamislite sada, mi vidimo sve što se dešava oko nas, jednostavno sve emocije, sve što se dešava, izgubilo bi svoju dubinu. Znači, mi smo u iluziji da nešto znamo, razumemo i da mislimo da nas sa našim ograničenim umom upravljamo našim životima. Ako bismo uzeli u obzir da su ova merenja barem delom blizu istine, mi bismo bili mnogo krotki, mnogo bismo ublažili svoj stav, svoja predubeđenja, svoje stavove mišljenje, svoje osude, predrasude, gordost i sujetu. Tako da, hajde da se trudimo da nosimo prane zaključke ili da nosimo bilo kakve zaključke, jer je sve to delo našeg ograničenog uma. Hajde da se trudimo da ne sudimo drugima, jer ne znamo šta se zapravo dešava na božanskim nivoima. Da li je neko pod božanskom misijom, da li je neko pod kaznom, da li je to što se dešava za najbolje, najizvišenije dobro svih, da li je taj pojedinac u ovom momentu ograničene svesti, a već sutra da ga, sutra ga božanske sile otključe i postane jako svestan. Trudimo se da ne naćemo svoje stavove jako čvrsto, jer su takvi čvrsti stavovi najčešće i pogrešni. Budimo sumnjičavi na sve, ne napadamo, hajde da ne napadamo ne isto mišljenike, već stvarno ako nam ne odgovara da se samo sklonimo. Također moramo shvatiti da sa našom ograničenošću, iako smo u nemogućnosti da sagledamo širinu našeg života i sve što nam se zbiva, možemo našim duhovnim moćima doći do nivoa da ćemo razumjeti to u većoj meri i u većoj meri uticati na naš život, te upravljati ne samo naš život na okolnosti, već i na okolnosti drugih ljudi. Međutim, iz ove pozicije, da smo ne tolike visoke svesti, znači to je prva stavka da moramo da shvatimo da nismo na visokom nivou svesti, da krenemo da radimo i kako se vremenom, godinama to bude širilo, nama će se i dati mogućnost da utičemo i na svoj i na tuđi život. Jer mi ljudi smo jako egoistični i gordi, smatramo da sve znamo, da sve možemo, da sve umemo, da, znate, a bukvalno tek smo krenuli. Bukvalno, znači stvarno, evo i ja, i svi vi, i svi mi, ekstremno malo znamo i razumemo. Znači, potrebne su godine rada, razumevanja, znači, rada na sebi, učenja, prevazilaženje teških iskušenja i iskustva da bismo došli do toga da razumemo ko smo mi, ko je Bog, koja je naša misija, jedno nam se dozvoli da mi upravljamo nešto. I tek na najvišim nivoima, kažemo, kod ovog slučaja, ovog prijatelja koji je imao taj najveći skok svesti, pa kao anđelsko biće bio potpuno priljen u božansku svest i gde mu je data mogućnost da on deluje na niže svetove, da upravlja nečime značajnije, znači to je tek na kraju našeg evolutivnog puta, mi smo na početku. Tako da, do toga da mi dođemo, da stvarno konkretno utičemo nešto je jako dug put. Naravno, utičemo i mi pre toga, samo da nam se da tolika slobodna volja da bukvalno budemo maltene odmah ispod Boga, kažem, to je tek ono, krajna zasluga za naše najveće duhovne napore, za najveće žrtve, za jednostavno potpuno ispunjenje naše životne misije. I za kraj, odgovorim ukratko na pitanje koji je smisao našeg života. Naš smisao života jeste da živimo, da iskustujemo realnost stvoritelja svega što jeste, to jest i nas samih, na najbolji, najizvišeniji način, da stičemo iskustva, da se igramo i razvijemo sve kreaciju. To činimo tako što sami sebi, preko naše najuzvišenije svesti, stvoritelja svega što jeste, kreiramo određene okolnosti, životna dešavanja, vremenske linije i sve ošlo, kroz koje mi prolazimo. Prolazimo na lakši ili na teži način. To sve zavisi od toga da li neko iskustvo želimo da doživljamo kraće ili duže. Ako želimo duže, onda logično, ako preteramo sa tim, ulazimo u teška životna iskustva koje nas premoravaju na bržu promenu. Ako želimo neko iskustvo brže da prođemo ili želimo da prođemo lakše, mi ćemo raditi na sebi i osvešćivati se, te to iskustvo brže i brže prolaziti i menjati ga jednim za drugim. Ta promena iskustva dovodi do sticanja znanja, svesti i razumevanja, što dovodi do širenja svesti. Širenje svesti dovodi do našeg uzdizanja u više nivoje svesti, čime se povećavamo na toj hijerarhijskoj lestici sve postojanja. Bukvalno rastemo iz denzitet u denzitet. U određenim nivoima igre mi mora da padamo sa više denziteta na niže, kako bismo iz nižih sticali teška iskustva, prolazili kroz teške testove i iskušenja, koji kriliju veliku patnju, ali zahtevaju veliki napor, a taj veliki napor kreira veliko širenje svesti. Ne samo veliko širenje svesti,
već nas dovodi i do velike naklonosti koju smo tim našim aktom žrtvovanja ponudili sve kreaciji, to je Gospodu Bogu, zašto nas On za uzvrat uzdiže na više nivoje svesti. Što znači, da bismo se popravili na više nivo svesti, moramo eventualno proći kroz teška iskustva, kroz velike napore i pokazati se u najboljem svetlu. Kao zaslugu za to, kao jednostavno zbog tog velikog napora, velike želje da uradimo nešto dobro, Bog nam daje mogućnost zapravo da to uradimo i podiže nas na više nivoje svesti. Na više nivoje svesti dobijemo više uloge, više odgovornosti, veće mogućnosti i u skladu sa tim igramo novu igru. Opet evoluiramo i opet napredujemo iz stepenicu u stepenicu, tako što idemo ka našoj najuzvišenijoj svrsi i misiji, koja bi bila, ajde da kažemo, neka stvar koja bi donala najveću korist za druge. Ta stvar u konačnici zahteva i najveću žrtvu, najveće požrtvovanje, najveće davanje. Jer onaj koji najviše daje, najviše raste u svesti. I to je taj neki kosmički zakon. Mi naravno to ne znamo, jer nam apsolutna svest ne daje tu te informacije kako bi zadržala neizvesnost do samog kraja igre. Na samom kraju igre, mi kada prođemo sve to uspešno, dobijemo nazad sva naše iskustva, znanja, svesti i zadržavamo se u jednoj poziciji apsolutnog, da kažemo, svesnog bića koji se izdiže iza dualnosti i dobije neku funkciju da opet utiče na sve kreaciju kroz neka svoja individualna shvatanja, razumevanja, to jest postaje neka vrsta mini stvoritelja svega što jeste. I to bi bilo to. Znači, mi smo ovde sad u nekoj životnoj misiji, svako od vas ima vašu životnu i duhovnu misiju koju mora proći. Da bi je prošlo, mora proći i nužno kroz iskustvo koje ne možete izbeći. Morate proći kroz testove, iskušenja, izazove koje dolaze od stvoritelja svega što jeste, a dolaze u vidu napada tame, problema, okolnosti, drugih ljudi i svega ostalog, gde vi morate da budete požrtvovani, da radite više na sebi, da radite više na drugima, da date neku doprinost, ili za sebe ili za druge. Sad sve zavisi na kom nivou se svesti, jer veći nivo svesti zahteva veću odgovornost, a sa time i veći uticaj na veće količine ljudi, na neke oblasti koje su značajnije. Samim time sve više i više se penjete, ulazite u složenije igre, u odgovornije misije, ali sa time, ako uspete da prevazićete to, idete na više. Nakon smrti idemo na nivo do koga smo stigli, a ako eventualno završimo sve što treba, idemo u najviše nivoje božanske svesti koje nas čekaju kao potpuna nagrada za sve ovo. Tako da, borba zla i tame je nužna, ne možemo izbeći, takav je univerzum, takav je postojanje i mi možemo samo da biramo da li ćemo lakše ili teže prolaziti kroz ta iskustva. Šta znači brže ili lakše ili brže ili sporije i teže, jeste to da li ćemo učiti sporo ili brzo, da li ćemo dati maksimum našeg napora ili ćemo ići kroz sve to lagano. To je već na svima nama. Eto, hvala vam još jednom, neka Gospod Bog sa nama i u nama i do sledećeg puta. Pozdrav.